Danas slušala, kad sam slušala radio i prokomentarisala sam, prišla sam Dejanu i Đedoviću, tačnije Đedović bio je tu i Deki, pa sam prokomentarisala. U jednom trenutku je Miki nešto pričao o Sandri i ja sam bila u sobi i čulo se na bubici, čulo se da ti plačeš na razglasu. Meni je, evo, ja sa Sandrom ne provodim, skoro uopšte ne provodimo vreme, poslednjih nekoliko više, evo, može i nedelja. Pa, što si ti približila Dalili? Ne, samo sad ću da ti objasnim sve to ukratko i konkretno, znači neću da okolišam, da prepričavam događaje, nego ću direktno da idem. I meni je, kažem Dejanu, okej, družiš se s Dejanom, saosećaš se sa njim. Šta te boli kurac da li će neko te nazivati tešiteljkom? Šta te boli kurac, šta te tera to da odeš kod Mikija? Tako mi je izgledalo u tom trenutku. Ja ti pričam kako meni je izgledalo. Šta te boli briga da se busaš, da ideš da se pravdaš? Pa ono i kad je prilazila Dalili i svakome. Kao da ima potrebu nešto da objasni ljudima da nije to tako kako oni misle. Naprimjer, evo sad meni da dođe. Ti si zlo, kako te nije sramota, možda u nekim situacijama sam ja pogrešno posavetovala Dalilu nego što bi trebalo, ali se meni učinilo da je realno. Jebi ga, tako je, to mi je drugarica, tako i tako sam. Boli me baš briga. Radim ono što ja mislim i što ja osjećam. Pitaću te kratko pa da nastaviš. Da li misliš da je Sandri ostala negde neka paranoja i zadruge četiri da mora da ide da se pravda i da to više ne može da... Da, da, da. A sad ću ti ovaj... Može samo malo ljudi tiše, šapućite. Šapućite međusobno makar. Na šta mi je, gledaj sad ovo, slušam sada kako ono opisuje Viki. Naprimjer, u mojoj situaciji kad smo se najviše družile, Sandra je najviše mene komentarisala i na svaku skakala i pričala. Kad su me najviše njene reči ponele... Protiv tebe ili uz tebe? Znači, komentarisala, znaš, ono tipa, bilo je psihopata, ovako, onako, sve. Viki ima pravo da... Znači, ona gleda sad sve kao napad. Nije isto. Okej, okay. Ja ti kažem kako ja doživljam priču, pa ti posle ovo. Šta se još dešava? Na početku Sandra, pre nego što je ušla, stvarno nam je bilo čudno sve. Bilo je problem što nije mogla da se uopšte snađe ovde, da vidi ove ljude i sve. Vremenom se socijalizovala, približila, sad ima ekipu, evo, tu joj je Viki, Alex, Dejan i sve, ušao je Marko i sve. Sad opet ima. Nekad, mislim, rekla sam Dejanu, kao da više proživljava Dejanovu bol i da ne može ona da podnese nego sam Dejan. Dejan, dečko, ide, druži se, pokušava sam sebe da raspoloži. Ona, ja ne znam šta nju muči kad sam je pitala možda ima tri nedelje, ona je meni rekla da se ovde ne pronalazi i da ne može ovde da izdrži. A ja joj kažem, opet imaš cilj. Ja sam 5 godina ovde svesno zbog para. Znači, ne znam ni kako, ni šta. Prošle godine znam da je imala, razmišljala je kako je majka sve. Sad majka ima i kako se zove ovako i onako. Nije ni bitno. Ali prosto pokušavam da je razumem zašto na svaku... Ona meni izgleda očajno u ovim danima. Znači, ona ide, ja ne znam prosto šta njom, isto tako, Ivana. To što ona, evo sad je sama rekla pušonica, ona meni zamera kao 2 meseca me nisi pitala kako si. 2 meseca. Ja, kako se zove, provodim više vremena sa Dejanom, ja sa Dalilom. Pre toga sam mesec i po dana, naravno ću posvetim pažnju Alex. Onda, ona se 2 nedelje muvala sa Markom, sve su to neki normalni. To ne znači da ti neko nije prijatelj. U ovoj kući, mogu služiti koliko hoću, ti si za mene u mojim očima, ne u očima, ti si meni... Ne, ti meni zameraš, ovo što si sad pričala za Viki, to, ti zameraš, na primjer, meni neke stvari, a na primjer, onda zameraš Viki i to. Ti konkretno nemaš problem osim Dejanovog problema. Ja uopšte prvo ti ne znaš da li ja imam problem ili ne, nemam Dejanov problem, daleko od toga. Ok, samo to još kratko ću ovo da prokomentarišem. Između ostalog, ja sam neko ko je prišao njoj, pre nego što je počela se priča tema o zaljubljenosti, jer to vrlo lako može se desi i to ništa nije loše. I ako je se desi... I šta si, kako si rekla? Kako si meni tačno rekla? Rekla sam ti da se paziš, da to može, i da sam prokomentarisala konkretno sa carem, da to može da se desi. Znaš ti kad smo još to, prego što je počela tema i da se paziš ako ne želiš da ide u to. Ti si rekla ako se to desi, da ćeš se distancirati. Jer tako? Ne, ti si meni rekla ovako, uopšte nisi pominjala moju zaljubljenost, ja ti pričam, to je bilo na žurci. Da, pominjala sam. Ja kažem, jel misliš sa moje strane, ti kažeš ovako, ne sa tvoje strane. I ja mislim, evo sad ću ti objasniti. Evo sad ti kažem što, nemoj me vući za jezik. Znači, nemoj me vući zato što sam se ja našla u situaciji nekoj u životu i to vrlo lako može da se desi. Jer je to sasvim normalno. Znači, to se u tim situacijama najčešće
da se dešava. Ali može da se desi, ja ti kažem... Pogotovo kad si ti u pitanju. Evo, do sad se nije desilo. Ako se desi, ja ću da ustanem i da kažem desilo se. Hoću da ti kažem, uopšte ne možeš da porediš Viki i bilo šta što sam ja rekla za nju i u ovom klipu i ono što njoj kažem ili što negde ono. Zato što to uopšte nisu iste stvari kao sa tobom. To uopšte nije isto prošla godina kao sa tobom. Ja sam komentarisala za tebe, ali u smislu samo alo osvesti se. Znači, to nije bilo protiv matore, nikada u životu. Nikada. To je samo bilo molim te, trgni se, jer ispadaš kreten. A na šta, ali samo da ne voliš iskrene prijatelje. A pritom je matora neko ko meni zamera dosta stvari. Ja sam se... Živa istina, ja se grešim, matora, ja sam se zaista, matora je vrlo specifična i to ću sada da kažem, pa ćemo ti ja da pričam. Ivana, kad smo se ti ja svađale, nego vidi, kada pušimo matora kuće. Matora je vrlo specifičan čovek i ima, i, ja, lako je zamerljiva, znaš, sitničava je za neke stvari. Ja sam svoje drugarstvo sa njom, zaista, ne kažem da ona nije, znači nemoj da skačeš. Ja sam svoje drugarstvo sa njom zaista prilagodila maksimalno da mi mnogo stvari ne smeta. Ako mi nešto smeta da prećutim. Zato što znam, lako može da pukne, ali je prođe za 5 minuta. Temperamentne, ovako onako. Znači, zaista sam se prilagodila, pogotovo kad je matora u pitanju, zato što je specifična je vrlo i ne želim uopšte da izgubim nju kao svog druga i prijatelja. Nikad ne nećeš ne trebaš koja da pažniš, da bre. Koja je poenta? Šta ili paziš, ne šta pušim ako mi se napupavaš? Pa nisam da mi puše kura. Nikad ne bih šla da budem rijal. Ja se izdapušavam i sa Viki. Ja dođem i kažem joj, alo budaletino, šta radiš sebi od života, imaš dete kući. Mlada si imaš 21 godinu, treba da živiš, ja hoće Marko. Razumeš li me? I posle toga dođem i opet joj kažem, kako si, jesi dobro? Idem sa njim ko kuće. Znači, hoću samo da kažem da sve što sam rekla u ovom klipu, zaista to mislim. Što se tiče matore, ona je sad nekako i više i okrenula svoju stranu, ali imamo mi tu matore, ja tek imamo da pričamo. Zato što sam danas komentarisala, upravo me, šta te boli briga, ko će teši, da li će neko stane, uđeš, brate, teraš. A što se Miki tiče, uopšte nije bilo oko toga, nisam zaplakala za to, zna Miki, uopšte neću sad da raspretam o tome, uopšte nisam pričala o tome da li je Miki rekao tešiteljka ili ne, to nisam ni čula kad je rekao iskreno za tešiteljku. Najsranije. Znači, zamerila sam neku, učinila mi se neka druga stvar da je rekao i da je nešto pomislio i samo smo o tome pričali. Ne oko toga. Okej, ja sam ovo jako zapetljeni prijateljski odnosi, vidjet ćemo šta će se dalje dešavati, a mi idemo da pogledamo sledeći klip. Okej.